った。あ、重い。富弘、タツカワ。なるほど、クラーク・ケン。いい、スーパーマリス・ラジス・ゴー・バリッツェ。デパトロレスキー・ダプトゥ。Kakav lasto plašček, super vena, davno ga nismo vidjeli. Ovaj skine, brate, svet bi izgora. Ide. Opa, super skok. Kako super leti Superman. Da li će naočare ostati sad na glavi posle ovoga? Ajmo, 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 Clark. Superman. Clark. Op, dobro je, dobro je. Dobro ga je zakotrljao. Još jednom, još jednom. Još jednom. Ode Superman u vodu! Super je prošao, mogao je da padne sa veće visine.